Alo, bate. Som, ovaj naš poveo Micku. To je pa. Koliko sam razumeo? Zato što ima velike sise. Izašao je. Pitanje je dan kad ćemo da ih dignemo. To znači da će da pronađu i tebe. Prodali ste firmu i nije u redu da to ne podelite s narodom. Kaže da si navučen na kokain. Znaš šta rade policajcima u zatvoru? Što je veće blato, mora jače gas. Moramo da mu otkinemo glavu.